Fudbaleri Bačke počeli su pripreme za prolećni deo sezone u Ling Long Superligi Srbije. Novi šef stručnog štaba Bačke, Nenad Vanić, izvršio je prozivku igrača i odradio je prvi trening sa ekipom. Na današnjoj konferenciji za novinare, novi šef stručnog štaba Plavih iznao je svoje prve utiske o klubu. Sad je ovo specifična jedna situacija gde pretpostavljam da svi otpisuju ili su otpisali fudbalski klub Bačku da je već drugoligaš ili ajde kažem prvoligaš. Odluka se nije donela sigurno preko noći u smislu mene kao šefa stručnog štaba i mojih saradnika. Jednostavno imali smo ozbiljne razgovore u prethodnim danima sa novim ljudima u sportskom sektoru, sa glavnim ljudima iz kluba i sama ta priča, sama sve ono što se očekuje i sve ono što kako obećanja imamo i u smislu podrške, u smislu svega onoga što treba da ima jedan klub u ovoj situaciji. Procena je da postoji šansa i ja sam kao šef stručnog štaba prihvatio da dođem ovde u ovoj jednoj teškoj situaciji, ali pun izazova. U narednom periodu igrače Bačke očekuje velika posvećenost, rad i odricanje, kako bi se rezultati podigli na veći nivo, a klub sačuvao superligaški status. Poslednje mesto, mali broj bodova, samo dve pobede. Mislim da nemamo težak zadatak u tom smislu da budu bolji rezultati, ali nama nije cilj da mi sada imamo tri pobede u ovom periodu. Jednostavno, cilj nam je da u svakom pogledu podignemo na najviši mogući nivo i da pokušamo da ostavimo klub u ligi, kao što sam rekao. Ono što možemo da obećamo, ja kao šef stručnog štaba ispred svih mojih saradnika, jednu posvećenost, jedan veliki rad, odricanje u svakom pogledu, prisustvo maltene 24 časa moramo biti u svakom pogledu prisutni šta se dešava u i oko kluba i oko svega ono što opslužuje jedan klub i oko igrača, oko svega toga, tako da to moramo raditi kvalitetom na trenizima, posvećenost, kao što sam rekao, sve ukupno da bi se nadali i ole da možemo da napravimo rezultat. U okviru priprema obaviće se lekarski pregledi i selekcija igrača. Da iskoristimo ovu sedmicu za neke sporedne stvari koje mogu da nas remete u nekoj budućnosti ako ne uspemo u ovoj nedelji. Zbog toga smo i malo, ajde da kažem, i na vreme krenuli, ne ranije, da bi upravo to napravili selekciju igrača, odradili lekarske preglede, određene testove i to ćemo uraditi već u ovoj nedelji. Nadam se da će veći broj igrača koji je već u razgovoru ili već blizu dolaska u klub pridružiti se što pre, jer nam je neophodno da formiramo grupu najranije moguće i ukoliko je moguće već do kraja ove nedelje ili početkom sledećeg, gde će nam biti neophodno da, opet kažem, imamo veliki fond igrača da ili grupa koja će izneti ovo prvenstvo da nam se priključi što pre da bi mogli da sprovedemo sve zacrtano. Planirano je da ostanemo ovde do nekog 15. 16. da već posle toga je u planu da se ode minimum 7-8 dana, negdje će nam značiti, s obzirom da bit će dosta novih igrača, mi smo kao stručni štab novi, treba nam jedno vreme za upoznavanje, za stvari koje nas očekuju, da budemo zajedno, da provedemo jedan period izbog kvalitetnog rada i jednostavno da živimo 24 sata, da se upoznajemo i da znamo šta nas očekuje, koji su principi, koji su zahtjevi, tako da ne dužim i ne pričam, to su neki planovi i onda posle povratak ovde da odradimo to sve do početka prvenstva. Nadam se da ćemo uspeti u nameri makar da to bude mnogo bolje nego do sada. Kao što sam rekao, što se tog dela tiče, ne bi trebalo da imamo neki teži zadatak u tom pogledu. U narednom periodu biće odigrano 5 pripremnih utakmica na osnovu kojih će se videti kakve šanse fudbaleri Bačke mogu da očekuju na prvenstvu.
Već 13. imamo utakmicu sa Vojvodinom, a kao što sam rekao, već 15. ili 16. bi trebalo, ako sve bude kako treba, otići van Srbije moguće, jer smo, kažemo, u razgovoru nekom da odemo malo da budemo izolovani i u tom periodu od 8-9 dana planirane su 3 utakmice da generalno do početka prvenstva imamo minimum 4-5 utakmica, znači s ovom sa Vojvodinom i 3 u pripremnom periodu i jedna onako što se zove kao generalna proba, zapravo taj poslednji filter pred početak prvenstva da odigramo, to je nekih 5 utakmica koje u planu, nadam se da će biti dovoljno da bi videli sve ono što nam je potrebno i na kojim stvarima da obraćamo pažnju, da napravimo, bit će nam potrebno kroz te utakmice da vidimo u kom pravcu nam ide ideja, kako izgleda fizionomija ekipe i selekcija, imat ćemo uvid tek možda posle druge, treće utakmice gde ćemo moći reći šta smo uradili i u pripremnom periodu, šta smo uradili u prelaznom roku i tad ćemo moći nešto da kažemo konkretnije procentualno kakve šanse možemo da imamo u prvenstvu, ali bez obzira na sve okolnosti bit će vremena i za tu vrstu analize i svega. Sad nam je najbitnije da što pre igrače koje smatramo da su nam potrebni da dođu što pre i kroz rad na trenizima, kroz te utakmice da dođemo do najbolje neke situacije i da budemo spremni za početak prvenstva. Stručni deo Bačke, pored Nenada Vanića, čine i Radojica Vasić, Marko Mitrović, kao i trener golmana Stevan Knežević. Sa Radojicom, ovo će biti već treći klub koji radi sa mnom. Sa Markom je ovo prvi put saradnja uz normalno preporuku sportskog sektora koji ima određene iskustva sa njim, tako da je to uz dogovor sve to prihvaćeno i sad ćemo u buduće raditi uz Stevana koji je već tu, trener golman koji je već bio tu, koji je isto deo stručnog štaba. Vidjet ćemo koliko je potrebno, se angažuje još ajde da kažem minimum jedan čovjek, koliko bilo potrebno, kažem, vidjet ćemo to u narednom periodu, ali za ovaj početak, za ovo primjer, nas četvorica smo što se tiče tog stručnog dela i vidjet ćemo šta će se dešavati i koji će koraci biti u nekom budućem periodu. Da, ja sam prvi put ovde i pre svega želeo bih da kažem da mi je velika čast što ću sarađivati sa gospodinom Vanićem. Kao što je on već rekao, cilj nam je svima isti, da spremimo ekipu, da dočekamo te nove igrače, da kompletiramo neki sastav koji može da donese dobre rezultate i da svi zajedno doprinesemo da Bačka Palanka ostane u Superligi i da, kako mi volimo da kažemo, bude tamo gde je mesto. Meni nije prvi put u Bačkoj zato što sam imao prilike kao igrač da dolazim ovde i slobodno mogu reći da nikad nisam odlazio srećan odavde i voleo bi da tako bude i u budućnosti jer znamo cilj koji je pred nama, znamo šta nas čeka u budućnosti, tako da sigurno Ovka Bačka zaslužuje mesto superligaša i potrudit ćemo se da to i ostane.